Moje ime je Tatjana Jovović, a vi slušate Kids Planet podcast. Moj današnji gost je Maja Bruckner, glumica, bavi se pevanjem, a pored toga je majka 2 dece. Majin život izgleda kao da je sve moguća, sve joj savršeno ide kad se gleda sa strane. Da li je to tako i kako u stvari izgleda život jedne majke sa 2 dece koja ima uspešnu karijeru, Maja će nam danas objasniti. Maja, dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Jako sam srećna što si uspela pored svega i svih obaveza i svega da nađeš vremena za nas. I jako sam srećna da dođeš danas i da budeš sa nama i da nam pomogneš da negde ostvarimo cilj, a to je da ohrabrimo današnjeg roditelja da može da ima i karijeru, i decu, sreću, vremena za sebe, a mislim da si ti onako baš pravi primer svega toga. Baš sam pravi primer, pošto sam sad došla i mazala sam nokte. Toliko imam vremena u životu. Hvala ti prvo na divnoj najavi. Mi ne znam da to tako deluje. Stvarno tako deluje da mi sve dobro ide u životu. Stvarno, sjajno izgleda. Dobro, pa mislim i kroz Instagram, verovatno, pošto gledaš na toj platformi. Instagram ne trpi neke kao negativne stvari i svi tu nešto stavljamo da smo svi savršeni, srećni. Mislim, moram priznati da sam trenutno u nekoj baš dobroj fazi životnoj i stvarno mi je dobro. Mislim, kao što si rekla, bavim se poslom koji volim. To sve nekako dobro ide, deca su mi zdrava, divna, rastu, nešto sam se baš lepo centrirala, eto, posle te 40. mi je nešto super krenulo, ali zapravo naravno tu se kriju raznorazne borbe, sad pa ćemo da razlažemo šta te zanima. Da, ajmo redom, čime se sve trenutno baviš? Pa ja sam po osnovnoj vokaciji glumice, dakle ja sam završila Akademiju umetnosti, moja profesija je gluma, a pevanjem se bavim iz hobija, pevanje je moja strast, moja ljubav i prostor gde se izražavam kreativno i gluma je isto to, ali ovde nekako ipak je malo veća sloboda. Tu sam ja i režiser i glumica i mislim ja sam frontmenka. Tako da eto, to mi je negde možda kada se od svega negde zasjetim najveći beg i najveća mogućnost da se izrazim kroz muziku. Tako da ne živim od muzike, ne zarađujem, to mi je zapravo stvarno samo strast, mislim samo hobi. I to je to. Majka sam, kao što si rekla, 2 dece maloletne, jednog Vladimirosa koji ima 7 godina i Tese, devojčice koja ima 9 godina, to su 1. i 3. razred, krenuli su u školu. I tako, sad su na repertoaru neke nove borbe i neki novi izazovi. Koliko je za tebe kao ostvarenu ličnost važan taj hobi? Koliko je važno da se ima hobi, po tvom mišljenju? Ja mislim da je jako važno. Ne znam, ljudi koji to još nisu spoznali, neće preživeti. Mislim, stvarno to mislim. Naše ženama je još i teže, jel? Ali, mislim, zapravo svim ljudima je potreban taj beg iz te neke rutine. Ja nikad nisam ni bila neko ko je od rutine, ne poznam uopšte taj termin, ali meni je to, ja imam još jedno strast, to je sport, dakle ja i tu isto onako, bez toga, to mi je nasušna potreba. I mislim da svako od nas treba da nađe, mislim nismo mi ni taj posao da rintam ceo dan, onda dođem kući pa rintam sa decom, pa onda ne znam rintam na 2 nastavne aktivnosti. Znači moraš da nađeš neki deo tebe koji će bude samo tvoj. Nek to bude u 1 ujutru, ali mislim moraš imati neki ventil. Da. Meni je to jako važno. Sjajno. I mislim da i treba svima da bude. Da. Mislim, i to je neka gimnastika i treba se tu isto pronaći. Mislim, ja sam kao kreativac iz tog nekog umetničkog sveta, pa možda mi je neki širi dijapazon mogućnosti, ali opet kažem, ne znam sad, neko ko radi u banci, mislim, prosto moraš pronaći negde da izađeš iz tog ponavljanja repetativnog. Da, klinci su 7 i 9 godina. Čime se oni bave još? Pa oni se bave, skaču mi po lobanji, šalim se. Vlada se pronašla u fudbalu, to mi je baš super što sam kod njega pronašla. On je u jednom momentu, eto to sad je lepo da kažem, mislim korisno u smislu, mi smo nešto provalili da je on spretan s loptom
I motorički stvarno spretan. Mislim, i njegov otac je sportista i ja se tu nešto dobro snalazim. Znači, genetski je predisponiran i mi su tu nešto, i to je bilo, on je imao, čini mi se, znači ima 7, pa to je recimo bilo možda imao 4 godine. Dali smo ga u fudbal, u školicu, međutim nije se on tu nešto... Znao on s loptom, ali ne kapira ni koncept igre, niti mi kući gledamo fudbal. Znači, potpuno tako upao ako pao s Marsa i nešto se on tu nije snašao i nije valjda dokazao i samo na moment rekao, neću da idem. I tu su mi sad malo bili indisponirani, kao šta će, baš smo bili u fazonu, to je to. I samo odjednom, eto, posle 2 godine, da zapravo mu trebala ta zrelost, da je on sam rekao, ja hoću na fudbal. I raspitala sam se za neke školice, ali baš hoću da kažem, eto, derbi se zove klub fudbalski, gde smo se mi toliko opustili, pronašli. Vlada ima divnog trenera, Vlada Živković, i Vlada tu briljira. Evo, stvarno mogu da kažem da se baš pronašao i mnogo mi drago. Dok je Tesa, i on je tu, eto, usko za to je sad samo fudbal trenutno i ništa drugo. Judo pomalo. A Tesa se i dalje traži. Tesa je onako malo kreativac, u smislu hoće sve da proba, ne zadrži je baš puno, ali puštam je, mislim, nek se traži, nije mi ni bitno sada nešto to bude tačno. Ima puno interesovanja, trenutno na tenisu i na judu. Da. Sjajno. Judo i kao kickboks, takvog boksa, zbog tate, mada i ja isto nešto koketiram sa boksom. Tako da, eto, to su i trenutne interesovanja što se tiče sporta. Te se svira violinu. Predivno. Od 4. godine, a Vlada je počeo da svira gitaru. Bože, sad zvučim kao neka ona preambica za mama. Nije mi to poenta, nego pitala si me, pa eto sad, to je trenutno tako, da. Treba. Baš skoro sam razgovarala i sa dečijim psihologom koji je objasnio kako treba deca da održe na nekom određenom sportu, aktivnosti. Imate li vi neka pravila kad su aktivnosti, koliko dugo moraju ostati? A čekaj, šta je rekao? Da mora da bude, da se zadrži? Pa neko određeno vreme ili da želja dosta dugo traje, da budemo sigurni da je to da nije moment koji je povukao ili tako nešto. Ili ima toga kod vas? Pa, ja sam uvek u toj dilemi kao da li je okej kao da je pustim, ne znam, išla recimo, nema nešto na što nije išla, mislim, išla na košarku, ali tako sam ja kuklinka. Išla je recimo na košarku 6 meseci i kao neće više na košarku, nešto te devojčice nisu, valjda, mislim, one su već tamo se snašle, ona tu nešto ko 2 leve noge i skapirala je valjda da nije i neće. Onda, ne znam šta je još, gde sve bila, išla je i na, ne ritmičku, nego na taj ples kao, jel? Pa i tu isto nešto nije. I onda sam sad stalno ja u tim nedoumicama, eto možda ti imaš odgovor, ne znam šta je rekao tvoj psiholog, znaš kao, koji je to vremenski period da je okej taj probni, gde ti skapiraš i možeš da kažeš okej, nemoj više, ne moraš. Znaš kao, jel postoji neko pravilo? Pa, otprilike ono što je i ona rekla, ja sam imala neko pravilo i sa svojom decom, to je 1 sezona. Kao godinu dana izguraš da probaš, da vidiš da li stvarno taj njihov odustajanje, to neko jeste odustajanje ili je trenutno povuklo me nešto, ne znam, ni sam šta i tako je to. Ali eto, meni se skroz dopada vaš stav prema fudbalu koji se on kad je sazreo dete vratio. Što je po meni isto fascinantno, prosto pa i oni će shvatiti u nekom momentu kad su spremni za nešto. Da, kod njega je to baš tako bilo, da. Pa eto, dobro, eto. Znaš šta, meni je važno da imaju nešto. I vodim se to time, mislim, godinu dana je neki optimum, ajde da kažem, za neku aktivnost, da je se eto sad na tom tenisu, skoro godinu dana će sada bude, i judo je bila, pa odlazila, pa se vraćala, tako da svakako, zaboravila sam šta je tačno pitanje tvoje, ali mnogo mi je važno da imaju, apsolutno moraju da imaju neku vannastavnu aktivnost. Mislim, sport. Jasne, pod 1. Muzika je tu negde, mislim, mi smo svi nešto u muzici, to mi je isto važno. Sve je važno. Ali kad joj ide, znaš. I što je jako čudno, recimo Tesa uopšte se ne buni za tu violinu, znaš, violina je jako teška, i jedna od najtežih instrumenta. I ona je to jako rano, ali ona se, znaš, nijedno više se žali, danas ne mogu, mama, tenis, ne znam, umorna sam i to, ali violinu, ne, to se odrađuje i to mi je baš super. Što je baš tu onako, što valjda je skapirala da se razlikuje od drugih i da je to nešto što ona ima sada
što je egzotično kod nje. Mislim da sam to skontala i da je važno da ona tu se nešto kako kažem, istakne na tom polju. To je super. Eto. Pa da, ta neka unikatnost. Pa sjajno. Kako izgleda tvoj život pre dece? Ja sam živala izvinjam se, do 30. kao studentkinja, mislim, kao brucaš. Izlazi se ludilo zezanje, mislim, ali ne dam taj deo. Ne dam to, mislim, i sad ja, imam svoje vreme, prijatelji, taj socijalni moment mi je jako važan. On me u gomile situaciji spasio. Ali izgledao je tako, eto, umetnički i slobodno, mislim, putovanja, druženje, izlasci. Super sam imala život i pre dece, stvarno. I baš mislim, eto, ja se vodim kao neka ta starija prvorotka. Ja sam se porodila, čini mi se 34, ja mislim. Da je to super vreme kad sam ja dobila decu, govorim za sebe. Mislim da sam dosta kasno i sazrela, pitanje da sam i dalje sazrela, ali dosta sam infantilna i onako, mislim, imam taj neki mladalački fazon, ne znam se to da objasnim. I onda da sam se nešto ranije ostvarila, pitanje bi bilo sad tu, koliko bi ja bila zadovoljna. Ovako sam sve, znači bukvalno sam ja sve pozavršavala. Pa vidiš, zato tvoj život tako savršeno izgleda. Pa mislim, ali super mi bilo pre, ali deca i moment kada sam ja dobila moju decu, znači, mene su deca raznela u pozitivnom smislu. Meni je to, ja sam ih htela da postane majka, nije nikad bila neke ideje, ali nisam se grčevito hvatala, znaš kao, baš u posljednjem tom nekom momentu kada sam bila u fazonu, čuče, ja se nikad neću stvariti kao majka, šta se ovo dešava, pošto su svi oko mene već bili, tad se zapravo i desilo, par meseci posle, kad sam izgovorila tu rečenicu u jednom razgovoru sa drugaricom, bukvalno posle možda par meseci, ja saznam da sam trudna. Dakle, to je meni uopšte činjenica da si dobio decu jer si to želeo. Meni je to takav blagost. Meni je to tako jer, mislim, svedoci smo koliko ljudi se bori sa tim stvarima. Znači, ja se osjećam stvarno prezahvalno, blagosloveno i meni su deca donela potpuno ludilo dimenziju. Mislim, u smislu, ničeg se ne lišavam, ja živim s njima skoro kao i pre. Naravno, uz neke korekcije, pričat ćemo, ali odgovor na tvoje pitanje kako bi živio pre dece, fenomenalno. A kako je bilo tada kad si zamišljala kako će biti kad dođu deca? Nisam ja to ništa zamišljala, stvarno. Uopšte nemam nikakve planove, nikad ništa ne planiram, retko kad zapravo. Ali sam jako imala tu intuiciju i dobar osjećaj za decu. Znači, super sam se kapirala, ja i ti se znamo iz nekog perioda. Jednom si me i angažovala, jednom periodu sam bila kod vas, radila s decom. Ja volim jako decu i super se s njima kapiram. I uvek sam s tuđom decom dobro nešto hendlala i uvek kad se nađemo nešto kao odrasli, nešto kao sad odem s decom, igram fudbal, nešto se zezam s decom, ne znam, prosto imam dobar vibe i to prosto samo sam prelila to u svoje roditeljstvo i intuitivno mislim da se dobro snalazim, da, eto. Puno pričam i zaborim što me pitaš. Nema veze, uvek ću te podsjetiti, ali meni je baš sjajno to što pričaš. Dobro, i onda si saznala da si trudna i došli su porođaji. Kako je bilo pri toga, tokom trudnoće? Da li si proživljavala neke strahove od samog porođaja? Kako si se nosila s tom neizvesnošću? Ipak je trudnoća jedan poseban period u kom smo svi mi malo ni uplašeni. Kako je tebi to bilo? Ništa, ja sam potpuno bila opuštena, možda i preopuštena, rasterećena. Znala sam da ću da se porodim prirodno, mislim uz epidural, ali dobro, prirodno. Nisam uopšte taj neki carski koji sad tu toko nešto se šukaju s tim carskim bez veze. Nisam to imala u glavi. Trudnoća mi je bila idealna i sa prvim i sa drugim detetom. Ja sam do 7. 8. mjeseca radila, tada sam radila na nekom radiju, govorim sad za prvu trudnoću. Sa stomakom sve full, išla sam na treninge, posle sam išla i na jogu tu za trudnice u tom već kasnim mesecima. Bila sam full, onako spremna,
zrela. To ti kažem, i ta zrelost mi je mnogo dala, stvarno, mislim. Nisam imala strah, inače nisam po prirodi neka paničarka, ne pravim neke tripove u glavi, izbegavam to i sve sam radila što se raditi može, ono. Čak sam, mislim, sad ne mogu se setiti, mislim da sam se ja sa Tesom, sa prvom trudnoćom, ja i njihov otac smo seli na motor, ja sam tad već bila, mislim, ovo nije baš za pohvalu, 7. mesec, pošto sam imala stomak, sećam se, nisam, znaš, ono kad sedneš, ti sad ne možeš ni da ga... Ne se držiš. To je neki motorčina, neki Suzuki Intruder, ogroman, koji ti nazva, onako, znači, bukvalno ti pomera, ono, ne bebu, nego, ono, utrobu celu. Pa ona imala ringiš, još stomaka. Znači, strašno, mislim, sad kad pomislim, ovo radi. Išli smo u Pančevo na motorijadu. Tako da, eto, šta da vam kažem, to je jedna anegdotica, mislim, ne baš tako pametna, ali, znači, super sam se osjećala, eto. Nisam se, znači, nešto, mislim, Bogu hvala, naravno, ima žena koja teško podnose i teško nose, ali ja sam i sa prvim i sa drugim detetom imala idealnu trudnoću. Sjajno. Kakvi su bili porođaji? Porođaji su bili različiti. Sa Tesom sam imala izuzetno težak porođaj, koji se jako iskomplikovalo i Tesa se... Dakle, ja sam nešto navodno prebacila 7 dana, da sad ne ulazim u neke detalje, ali bilo je vreme da se porodim i izazvan je porođaj, jer nije kao, kretala. I ona se zaglavila u porođajnom kanalu i ostala bez kiseonika. I nju su benzinski nešto, ja nju nisam zapravo ni videla kako je izašla, oni su je odmah nosili na neonatologiju i ona je zapravo jedva preživela, da, to je ta neka priča koju dosta ljudi već i zna. Tako da je to, porođaj s njom je bio jeziv, stvarno, baš. Evo sad i kad sam se spremala za tvoj podcast, onako čak sam, mislim da sam stvari potisnula, da onako rasplakala sam se u kolima, jer sam shvatila koliko to uopšte su teške stvari koje verovatno sam negdje tako stavila po tepih. Ali eto, tako nažalost se desilo, bez veze. Mislim, sad ne bi da ulazim u tada zašto, ne znam, ima raznih teorija, ali Bogu hvala, eto, kažem, ona se jako brzo oporavila. Mislim, stvarno je bila u ozbiljnoj životnoj opasnosti i to su svaki dan bili izazovi da li će umeti da guta, da li će znati da povuče siku, da li će znati da, mislim, to sve je vezano za mozak. I ona je 10 dana bila u bolnici i to je bilo stvarno baš onako pakleno. Kako si se ti nosila sa tim? Pa ne znam da ti kažem, evo, stvarno, toliko sam unezverena, ti si stalno u toj neizvesnosti, ne znaš šta će da ti kažu doktori, ti svako jutro zoveš tamo i govoriš kako prošla noć, jer ona je mogla da ostane, mislim, ili da ne preživi, ne da Bože, ili da ostane s nekim cerebralnim, bla, bla, bla. Ja sam bila u nekom stanju konsternacije, neke, ne znam, totalno stanje nekog šoka, neke oduzetosti i potpuno oduzetosti, ali sa nekim pozitivnim mislima. Znači, stvarno sam onako verovala kao, ma nema šanse da bude loše, vidi, nema sile. I ja i Nenad, njihov otac, smo odlazili u bolnicu svaki dan, pevali joj, masirali je, onako imali taj neki kontakt, ja sam nju dojela, pritom sa ogromnom ranom, jedva hodam, onako, kegam se ti tamo, penješ se, mislim, užas. Ali eto, Bog je nju spasio i stvarno svakim danom je ona bila sve bolje i bolje i bolje, ali, kažem, i ja i njihov otac tada smo bili potpuno, kako, jel? U šoku. Samo kažem, mislim da smo baš imali taj neki onako pozitivan u glavi setup i to je prošlo super. Koliko veruješ da vas je to baš spasilo, to jest da je to najviše pomoglo? Pa vidi, mislim, nas je spasilo, sad nju je spasilo nešto drugo. Nju su spasile divne doktorke, doktorka Stojanović i doktorka Doronjska. Znači, divne dve žene koje su onako profi, nismo se mi nešto tamo intimizirali, ali taj njihov stav je isto bio spasonosan, jer ti vidiš da žene znaju šta rade, znaš, i to ti je jako bitno, i stvarno ti ulivaju neko poverenje kad ti kažu tako je,
prosto, znaš, oni su nama bili kao dva anđela, onako, pala s neba i ti sad samo njih gledaš i čekaš šta će ti kažu. Šta sam tela, ne znam šta si me pitala, nešto sam tela da kažem. Da, nas su spasile te misli i tako taj neki kao pozitivan stav. A kaže doktorka tu dosta i genetika odradila kod Tese. Da. Jer je i ona bila iznenađena. Naprimjer, ona je posle recimo 2-3 godine mene zvala, jer se mi pratimo na Facebooku, ja često i delim neke njihove fotke i tako, znači Tesa se skroz oporavila, Tesa nema nikakav problem, ništa, mislim, kao da se nikad ništa nije ni desilo. I onda ona tražila neke njene fotografije da na nekim predavanjima nju predstavi kao dete koje je preživelo na porođaju takve komplikacije i koja je stasala u jednu ne zdravu, nego Tesa je prohodala sa 9 meseci. Zamisli to. Sjajno, da. Tesa je prohodala sa 9 meseci i bila je strašno spretna, strašno čvrsta. Mi smo radili te Vojtine vežbe, to je bilo obavezno, ne znam, to vjerojatno znaš šta su, da. I kažu da je to isto jako dobra stvar, ali isto kažu da je genetika, tako da eto, Bogu hvala. Sjajno. To je to. A s Vladom sve top. Znači, Vlada, bukvalno sjelo sunce, ja ovako 5 puta i on je izašao. Znači, ništa. Ovako bebica, znači, prelepo, da. S njim je onako sve i prosto on je takvo i dete. Takav je, sav je zrači, ko neko sunce malo. Tesa mi je izazov ozbiljan, Tesa, onako mangup. Da. Kako je tvoj stav? Da li ima razlike prema njoj i njemu s obzirom na to što si proživela sa njom i ta borba za život i ostalo? Pa nema zbog toga. Da, nema. Mi smo to skoro zaboravili. Mislim, to nije više, to sad tako s time pitaš. Izbegavam generalno da pričam o tome. Mislim, jer stvarno nema potrebe za tim nekim, mislim, patetikom. Ajde, ovo je sad tema i slušat će neke žene kojima možda, ne znam, ne daj Bože da im treba ova informacija, ali inače izbegavam. Tesa i Vlada su potpuno dva različita deteta, normalno, i onda su različiti i pristupi. Mislim, sad nemam neko pravilo da ti kažem kako, zašto, prosto po osjećaju u datom momentu odreagujem. Oboje su senzitivni jako, ali to drugačije plasiraju. Tesa je malo zatvorenija i kod Tese ne možeš baš na prvu da skapiraš šta se dešava, neće ti odmah reći i ona mislim da malo isto obrađuje pa dok iznese to što osjeća, a Vlada je onako vrlo transparentan, mislim da je emotivno dosta zreo, jako lepo zna da pokaže emocije, baš mi se to sviđa kod njega što je tako, a dečak je, znaš, znači totalno je onako otvoren i kaže šta voli, šta ne voli, kad ljubi, kad se svađa, tako, baš je onako transparentan, a Tesa je tako malo, mora malo da se s njom, kažem, prosto izazovnije mi dete. Da. Ona mi je baš... Da. I posle toga, ajde da kažemo, deca rastu i ostalo, ti si se posle i razvela od njihovog oca. Kako si ti prošla, kako oni kroz sve to? Pa jako stresno, jako stresno. Mislim, razvod, katastrofa, razvod ne doživljam uopšte kao uspeh napako. Ali uspeh doživljavam što sam se odlučila kada sam procenila da više nije dobro za mene. Uspeh je veliki što sam iz toga izašla, donela neke odluke, preteške i izašla fizički iz prostora tog. Naprimjer, to mi je bilo jako teško i to je, mislim, deci bilo jako teško kada smo izašli iz prostora gde smo zajedno bili. I preselili su u drugi stan. Tesa je tada imala, samo da vidim, 4 godine, čini mi se Vlada 2, tako nešto. Ili 5 i 3, nisam sad sigurna, Bože, ali dobro, uglavnom mala su deca, tako da Tesa je tu već dosta kopčala stvari i Tesa je imala period, baš tužan period. Meni su i u vrtiću u koji je tada išla taj jedan čovek, oni su imali neku mentalnu gimnastiku, da se to se zove, i onda su tamo svašta neke vežbice radili i on mi je baš rekao da je primetio, eto, po njoj da ima neki problem. A Vlada je tu bio mali, nije baš puno kapirao. Tako da bilo je, baš je bilo teško. I evo tek sad je prošlo 4 godine od razvoda, sad smo se nešto
namestili, stvari nekako bolje funkcionišu. Da, eto, ne znam, pitaj me, mislim, šta ti još... Šta je bila tvoja neka taktika kako da njih kroz to provučeš sa što manje tih stresora i stresnih momenta? Pa mislim, znaš, kad si ti dobro, onda su i oni dobro. Mislim, sad koliko sam ja bila dobro, isto je vrlo upitno, ali išla sam ja na razgovore kod jedne gospođe koja se bavi bračno savjetovalište kao u tom nekom... Da, i onda me ona malo vodila kroz te neke nedoumice, šta da joj odgovorim kad me pita zašto smo mama sad ovde, zašto nismo tamo, zašto ja sam sad kod tebe, nisam kod tate. To su sve stvari koje deca pitaju. Pa me onda ona kroz neki proces tako malo vodila i ponegovala. Ne znam, jednostavno snalaziš se kako znaš. Mislim, po svojoj nekoj intuiciji trudiš se da ostaneš čovek, kad kažem, mislim da gledaš neku širu sliku. Znači ti sad imaš neki problem sa njihovim ocem, jel? S njihovom drugom polovinom, znači oni su on i ja, nema šta. I sad trudiš se da tu budeš neki, kako kažem, bože, ne mogu se setim sad termina, ali dobro. A opet imaš ogromnu gorčinu, još si ti po tim nekim emocijama, znaš, baš je teško. Tako da, pa to je isto sve neki proces sazrevanja i lomljenja ega, znaš, to ti je ego, vidi, to je takav trening, to je takvo bildovanje i toliko tu sebe upoznaš i ako si normalan i ako želiš dobro svoje deci, onda se trudiš da taj ego nekako onako i kao ajmo sad sve lepo s početka i onda se izgrađuješ ponovo. Iz ove perspektive sada kada pogledaš, smatraš da je to bila dobra odluka? Apsolutno, ne, apsolutno. Nemam dilemu sekunde jedne i to kao ja zbog dece, mislim, to mi je toliko već deplasirano. Šta zbog dece, ili ste normalni, mislim, šta treba da gledaju, kako se foliramo ili da gledaju, ne da bože, neke gore stvari. Mislim, meni su deca bila okidač. Da nisam imala decu, možda bi još ostalo u tim nekim lošim odnosima, prosto, eto, mislim, sad to je već neka moja psihoanaliza koja treba da se obradi, ali deca su meni bilo okidač, jer sam shvatila da, mislim, nikako ne funkcionišemo, deca će to sutra slušati, verovatno su i ukačili u par nekih momenta, sigurno. Ja mislim da sam ja u idealnom momentu odreagovala kad je bilo vreme i spasila se, znači glava bez obzira, jednostavno spasila i njih i mislim da svaki roditelj treba time da se vodi, da im deca budu fokus, ali iz te zdrave perspektive, ne kao ja razorit ćemo im porodicu, druže, porodica ti je već mislim da ne psam, znači saberi se, ajde idemo dalje, mislim, i gomila ljudi čak bolje roditeljski funkcioniše kada se raziđu. Jer ja mislim, eto sad ne znam da će se njih otac složiti, ali ja mislim da on mnogo bolje se nešto tu postavio kada su se mi razišli, mislim što je, znaš, njemu se u datom momentu se podrazumevalo, to je negde, ajde, kao u tim partnerskim, žena je tu, mali su, ti ćeš to, ja ću doći uveče, obaviti što ne znam šta, i kao to je, i onda to momenta kada smo jednostavno shvatiš koliko propuštaš, šta sve si mogao, nisi, tako da ja mislim, recimo, ko ne bude gledao, ja ga pozdravim, da se super snašao, baš kada smo se eto tako razišli, da je on maksimum svoj onda dao. Možda ga oni imaju sad više kao oca nego što su ga imali dok je živeo. Sigurno. Dobro, i veći su, znaš, i onda su i zahvalniji za te neke stvari. Kad su manji, onda su više privrženi majici, to znaš, ali bez obzira, mislim, opet kažem, eto, ne treba trpeti ni slučajno, nisam naravno zagovornik, naopako, kažem, ne smatram svoj razvod kao pobedu, nikako. Naravno, žao mi je apsolutno, ali ne, mislim, ako ne ide, ne može. Da. Jasno. Reci mi, rekla si da se ti obratila si se za pomoć toj ženi koja ti je pomogla tokom razvoda. Šta se dešava tokom nekih situacija u samom odrastanju dece? Kome se obraćaš za pomoć? Da li je to mama, drugarica, stručno lice?
kad su neke nedoumice, kad ne znaš šta ćeš, rekla si i tesa ti je dosta onako izazovna. Znaš kako, ja imam tu divnu sreću da sam okružena divnim prijateljima, ženama konkretno, mislim, imam ja i muške prijatelje, ali imam stvarno jedan uzak krug žena koje su isto majke. U sličnim smo se periodima i ostvarili kao majke. Konkretno, evo sad pomenuću kumu moja, ona ima 4 dece, ona je isto razvedena i malo je pre mene prošla kroz neke razne stvari. One su mi bile, i dan danas su, i ja njima, ogromna podrška. Znači, to je sad toliko bitno, ovo što ću reći, da žene neguju prijateljstva, ajde sad u ovom slučaju ženska, jer žene često kad uđu u brak pa se onda tu nešto priklone i partneru i deca i nešto se pogube i nešto zapostave, taj socijalni moment. Mislim, ja sam i pre braka imala čvrsta prijateljstva koje negujem i dan danas. I ja tu crpim, na primjer, iz razgovora sa prijateljicama bliskim, iz nekih literatura, podcasta, ja. Nisu mi deca išla kod psihologa, za sad nisam imala za tim potrebe, ali eto konkretno ta žena koju sam ti pomenula, s njom sam često komunicirala tada u toj fazi. Ali, opet kažem, veliki akcenat na te prijateljice i majke koje imaju iskustva. S kojima mogu otvoreno da pričam i koje su znale šta mi se dešava. Mislim, one su me spasile, one i majka, mislim, taj neki ženski, kao kružok. Dobro, to je sad kad pričamo o prosto periodu koji je bio težak, kroz koji si prolazila. Da. A kada pričamo o nekom periodu u kom je sve, da kažemo, okej, eto dolazi period škole, nedoumice oko škole, šta ćeš, kako ćeš, prva neka pitanja deca na koja se zadesi da ne znaš ni sama da odgovoriš. Pa i tada su isto, mi smo stalno u nekoj komunikaciji, imamo grupu, mi smo stalno, na dnevnom nivou, te sam mi danas rekla, ne znam, čovječe, mislim, pritom ja koja sam non stop u toj introspekciji, non stop se preispitujem, prezahtevna sam i prestroga prema sebi, i u roditeljstvu isto, stalno sam tako u nekom grču, jesam sad dobro, nisam, šta sam, jesam preterala, gde sam popustila i tako, ali stalno smo, kažem ti, u komunikaciji i stalno razmenjujemo neka saznanja i one isto na 100 strana nešto crpe razna znanja, jel? I onda se stalno razmenjujemo i super mi je to. Da, kako je to predivno, da. Jako, juče me nešto sa drugarica poslali isto tako nešto. Znači, kako nam deca rastu, onda tako i nam i interesovanja, jel se, i ljude koje, ne znam, slušamo na tim podcastima. Tako, Kuljiš, na primjer, nam je sad ono kao, ne znam, znaš ko je Kuljiš, on je, dobro, sad, ajde da ne širimo. Uglavnom, crpimo i tražimo na razne strane. Mislim, stvarno se snalazimo i željne smo znanja, mislim. Koliko je to čvrsto i jako kad imaš tako drugarica? Znaš kako je to važno? Ne znam, ljudi koji nemaju taj support u tom obliku, kako prežive, šta radi, ne znam, eto, ne znam. Nađe svako sebi. Dobro, deca idu, ti si iz sveta umetnosti, voliš da se baviš sportom, njihov otac je iz sveta sporta. I kad dođe oni imaju i školu, imaju vannastavne aktivnosti. Kad dođe situacija za neku prednost škole u odnosu na vannastavne aktivnosti ili obrnuto, čemu daješ prednost? Pa ne znam, to sam mi rekla da ćemo o tome malo. Ja sam sad razmišljala, oni su još jako mali su mi. Znaš, ništa mi nije podmoranje. Mislim, meni ni ta škola nije podmoranje. Još su mi tako, bebaće, mislim, ajde, dobro, 9 godina, ali, znaš, nisam neki prezahtjevan i preambiciozan roditelj. Meni je nekako važno da ona nađe u nekom momentu neki fokus gde joj ide super, gde se super osjeća. Ja ću to da guram, ja ću to da podržim maksimalno. Sve ostalo manje važno. Znači, nećeš biti matematičarka, daćeš neki svoj tu maksimum koliko procenim, neću te forsirati za to. Ali gde vidim da ima potencijala,
tu ću da otvorim sva vrata. A sad kad kažeš šta je prioritet, škola ili sport, pa ne znam, mislim, važna je škola, mislim, važna, ali trenutno je to sad sve još jako široko, nisu se još nigde ništa ni iskristalisali, ni u sportu, ni u, ali nekako hendlaju sve podjednako, na šta se ide praktično 2 škole, ona ide i na violinu i na solfeđo, ide sad u 3. razred, znaš, i nema tu pardona, mislim, to se sve odrađuje, nema kao neću, mislim, mada ona ni ne postavlja se to pitanje. Desi se nekad, ja umor ne mrzi me da, ne znam, ode na trening, ali procenim i to kad je stvarno, a kad treba da onako prelovim i kažem, idemo ljubavi, mislim, sedela si ceo dan, ajde malo da se razvemamo, ajdemo, i onda ja osnažim i onda tako prođe. Tako da za sad je sve to nekako, sve je bitno, mislim, ne pravim neku razliku. Da. Na koje njihove fore uvek padaš? Šta je ono što ne možeš da dođeš? Oni su takvi manipulatori, grozno. Pa mislim, pustim ih, nemam. Nekako uvek gledam ih uredno na foru kao, ajde ti nešto uradi, pa ću ti dati. Ali ne sad nisu to uce, nego ajde, ne znam, nacrtaj nešto, ajde, ne znam, uradi, da urade nešto da bi nešto dobili. Sad, ne mogu se setim sad konkretno. Tako dobiješ ti njih, a pitanje je na šta ti padaš? Šta ne možeš da im odoliš? Prosto kad ti nešto urade, ti kažeš, to moram. Na koju foru oni mene slome kao da bi im ja nešto... Da, je li ima nešto? Pa vidi, mislim, ja kad nešto neću, ne može. Mislim, ja sam mama Škorpija. Moja mama uvek kao smeje se Vladi, kao pošto Vlada, ne znam, pokušava da me nešto vidi. Ona kao, imaš mamu Škorpiju, nećeš je slomiti, ne zanosi se. Jer stvarno nekod kao, ne može, ćao, zdravo, mislim, može dubišno na glavi, razumeš, tako da, pa mislim, kad bih, nema neki recept. Ne. A šta je ono što te jako izluđuje kod njih? Ja, kod te se me izluđuje što je toliko neuredna. Znači, toliko je neuredna i toliko je, kako da kažemo, da ne bude pogrdno, ali unezveren. Ona bi sve i svuda i tako ide samo. Znaš, nekad onako Tesa, sine, molim te, preskačeš preko stvari, ovde su ti gaće, ovde ti šminka, gomila nekih bojica. Znaš, ono pravi onako, samo atelje da iznemim jedan, bukvalno, i eto, tu da kampuje. Kao oni slikari, znaš, potpuno u svom nekom svetu i to me nekad, naravno, izluđuje. Jer ja to sve kao nešto, mislim, čisti ona, ali nema na pojma. I onda ja, znaš, moram to da završim. A Vlada, šta mi Vlada izluđuje? Pa ne znam, Vlada me nekad izluđuje malo, svađaju se. I ima malo neke te fazone muške onako prema devojčici, znaš, tako ga malo moram da ga, nemoj da mi se tu talasaš puno, to ti sestra, još lepo se ponašaš, na devojčica, i tako, malo imate sad te mangupske neke fazone, i nešto počeo psuje, mislim, i neke psove koje ja ne koristim, tako da mislim, nije od mene čuo, ko Vlado, sine, pa desi to, pa kao, i sad je bio u kazni 3 dana, na primjer, nešto je opsovao, bez veze, nešto, od mene nije čuo sigurno, tu psovku, i vidiš i on onako kao, šta sam rekao, ni ne zna šta je rekao, jer sam se ja izobličila, rekao, molim. Tako je bio 3 dana u kazni, nije, ne znam, imao telefončić, nije nima te igrice, ništa, jedva je tako da, eto, ta faza me trenutno, iritira se tako, mangupira se malo, ali dobro, sad faza proći će, mora malo biti mangup. Dečak. Da. Šta bi rekla mladoj Maji koja tek ulazi u svet roditeljstva? Aha, u svet roditeljstva? Pa čekaj da vidim šta bi rekla mladoj mami. Mladoj Maji, sebi. Mladoj Maji, pa dobro, mladoj Maji mami, da. Pa ne znam, znaš šta, ja stvarno, sad kad pogledam, nemam ni neki žal, u smislu, ja sam nekako toliko iskoristila to roditeljstvo, tako sam puno s njima bila, mislim i sad sam, dobro, sad je ta škola, pa nas to mnogo remeti, baš patim zbog te škole, stvarno, ja sam ušli u taj neki
znaš šta je mod, ono, ti nemaš vremena da budeš s decom. Ma mislim, bit će sve okej, opusti se, samo piči kako osjećaš. Mislim, to je to, ono, super si, dobra si, sve je top, dobro radiš. Eto, možda to, naš manje, samo te neke, manje tog grča nekog. Mislim, radim najbolje što znam, to nema dileme. Samo manje se bičuj, eto, manje sebe bičuj, ono, više veri u sebe, da znaš šta radiš i to je to, eto, na primjer. Koje su neke anegdote koje ćeš pamtiti iz njihovog odrastanja? Da. Anegdote, da. Sad sam pre nego što smo snimali, sam ti ispričala. Znaš šta, Tesa je, na primjer, dete koje često upada u neke nevolje po pitanju povreda, jel? I Tesa koja je za svojih, evo, dobro sa 9 godina, ali lomila vilicu na 3 mesta, lomila ruku, lomila prste. Šta je se još desilo? Mislim show program s Tesom. Tako da nemam neke sad tako smešne, više su to neke stresne stvari, ali eto to s Tesom mi je, recimo kad je slomila vilicu, to mi je baš bilo haos. I onda mi je taj doktor rekao kao, samo da znate, imam 5 sinova, tačno mogu da prepoznam ovo dete, morate da pazite 26 časa. Ovo mi je dete, onako, dete, alert, kako nego prođe, samo gledajte šta radi, jer kao ona će uvijek biti neko iznenađenje će nam napravi. Ne znam za anegdote, pa ne mogu. Mislim, baš sam razmišljala, ne znam sad šta ti... Toliko nam je sadržajan život, toliko puno nam se stvari dešava, mi stalno negde nešto radimo, družimo se, putujemo, imamo neke izlete, da više ne znam što ti kažem. Sjajno. Ne znam šta bi izdvojila. Moj zaključak iz cele ove tvoje priče... Jesam ja puno pričala? Ne, nisi puno pričala, sasvim super si pričala, ali moj zaključak je da tvoj život izgleda tako sjajno zato što ga ti tako sjajno nosiš. Mislim da baš imaš onako neko ko je sa osmehom ispričao o najdubljim i najtežim momentima u svom životu i to ja još nisam srela, oduševljena sam. Ja. Hvala ti puno. Mogu ti reći da sam, pazi, u kolima sam se rasplakala kad sam razmišljala o porođaju. Jako mi je bilo to, baš onako, kuckam se tu s nekim prijateljima, kažem, ja ladno plačem, ljudi u kolima, treba pričam podcast, ne daj Bože da se rasplačem. Mislim i da sam se rasplakala, nema veze, ali da, eto, vidiš, nešto imam taj neki moment da kroz neke teške situacije stvarno imam neku nenormalnu snagu, čoveče, ne znam ni ti to objasnim. Baš, da, to imam, da, eto. Hvala ti puno, ovo je bilo predivno. Ako imaš još nešto da nam ispričaš, stvarno, cijela ova tvoja priča je sjajna i nadam se da će ona uspeti da baš ohrabri mame da se više opuste u roditeljstvu i da više uživaju u tom roditeljstvu. Jer ja mislim da je cijela poruka i ova koju si ti samoj sebi poručila i nešto što dolazi iz tvoje slike jeste kao opustite se, radite najbolje što možete i uživajte više u svemu. Jeste, težak je, mislim, vidite, teško je vreme za roditeljstvo, jako izazovno, znaš, i sad neko ko, evo ja recimo, imam širok dijapazon interesovanja, sad treba tu uklopiti i muziku, i bend, i glumu, i roditeljstvo, i emotivni moment, i prijatelje, znaš, baš je izazovno, ali nekako naš fora je da skontaš ko si, da spoznaš sebe, svoje potrebe, one iskonske, nemoj to da zaboraviš, veruj mi, uvenućeš, mislim, nema, znaš, nije život to, rekli smo to, kao rintam i kao nešto deca i kao nešto kuvam, znaš, mislim, ako ti se neko, ne, brate, kuvaš, daj, ono nešto, snađi se, smislit ćemo nešto, nemoj da robuješ tim nekim, nađi, bre, sat, 2 za sebe, to će te spasiti, znaš, to će te, eto, ne znam, sad već lupetam, mislim, eto, dobro. Predivna si i hvala jako. Hvala puno.